Prema podacima Nacionalnog epidemiološkog upitnika o diagnozi i lečenju karcinoma grlića materice, u kliničkom centru u Kragovicu 2014. godine lečeno je ukupno 379 pacijentkinja. Od toga više od 60% izlečeno je konizacijom, a 20% operativnim zahvatima i zračnim terapijama zbrenjevi podatak da je sve mlađa populacija u grupi žena sa krcinomom grlića materice u podmaklom stadijumu. Definitivno mislim da mi možemo da budemo zadovoljni načinom organizacije skrininga koji se je sprovodio pa u našem gradu i u našem u našem okruženju, odnosno u centralnoj Srbiji. Pri čemu je u kliničkom centru najbezazglednijom hiriškom intervencijom konizacijom završeno lečenje za 212 žena i to u onom najranijem mikroskopskom pojavljivanju karcinoma grlića materice. Nažalost, mi pripadamo, nama pripada region centralne Srbije, nažalost, 167 žena je imalo odmakle karcinome galića matrice, a, pri čemu samo 20% je završeno operativno, pri, sa postoperativnom zračnom terapijom, odnosno sa zračenjem i za operacije, a 80% tih žena je e, bilo e, sam, imalo mogućnost samo da se zrači i prima hemioterapiju uz toku. U odnosu na 2008. godinu, kada je u centralnoj Srbiji zabeleženo 5,5 odsto bolelih od ovog karcinoma, u 2014. taj broj je smanjen na 3,3 odsto. Ovaj ohrabrujući podatak lekari pripisuju značaju skrining programa u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Što se doma zdravlja teče u Kragovicu, svake godine odradimo negde oko 6.000 pregleda. Od tih 6.000 pregleda nekih 600 ili uh, deseti deo je otprilike onih uh, promjena gde uočimo neku promjenu na grlicu matrice. Te promjene na grlicu matrice mogu da budu od hroničnog cervicita, preko low građa sil promene, preko high građa sil promene, do karcinoma grlića matrice to sve mi možemo papa testom da odradimo. Iz te grupe svih sumljivih na papa test radi se jedna dodatna intervencija, mi ginekolozi nazivamo biopsija. Ta biopsija je praktično zvaničan nalaz gde mi potvrđujemo naš nalaz papa testom i onda... Ako to bude tako, onda već žene sa promjenom high grade sil i naviše, znači prema karcinomu in situ i karcinom, invazivnom karcinomu, sve te žene upućujemo u klinički centar na operativni zahvat. S tim što ti operativni zahvati se razlikuju veoma lagan i bezbolan i kod promjena H i građe sil, pa čak i kod karcinoma in situ može da bude samo da se uradi konizacija, gde se skine samo jedan deo grlića matrice i ženi se ostavi zdravlje i reproduktivno zdravlje. Naš cilj i jeste da ove promjene uočimo u ovom periodu kada to može da se odradi jednostavno čak i promene sa low građan silom, nižim stepenom. Kod ovih žena isto radimo jednu dodatnu intervenciju koju mi ginekolo zovemo HPV tipizaciju. Lekari objašnjavaju zašto je u nekim slučajima potrebno pored papa testa uraditi HPV tipizaciju. Pacijentine koje su HPV pozitivne idu na češće ovaj, screening kontrole. Znači, već se u tom, u tom trenutku izdvajaju one koje će imati drugačiji režim pregleda u toku sledećih godina u odnosu na one koje neće imati. I to je jedan, jedan vid ovaj, problema koji će verovatno morati da se rešava. I e, m, podatak je iz svih centara. Iz svih centara je procenat izgleda isti da se 25% pacijentkinja diagnostikuju u primarno zdravstvenoj zaštiti, a više oko 50% u sekundarnim tercijarnim ustanovama. Što bi opet značilo da se mora još više raditi na primarnoj zdravstvenoj zaštiti, edukaciji, javljanju ovaj, ili već navici pacijenata da se javlja u sekundarni i tercijarne ustanove više nego u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Karcinom kao karcinom grlića matrice nije tipičan tipična vrsta karcinoma. Obično sa godinama života provećava se isklonost prema karcinoma i malignim promjenama kod svih osoba. Sve što smo stariji, sve više i sve, sve češće možemo oboleti od nekog maligniteta. Nažalost, od karcinoma glicija matrice, svuda u svetu poznato je da najčešće obolevaju seksualno aktivne žene od 35 do 50 godina starosti. Jednostavno, to je zbog toga što za, ovu, za ovo obolenje je neophodno prisustvo HPV virusa. HPV virusi su neki onkogeni tipovi virusa, znači sve skupa HPV virusa imaju nekih 120 vrsta. Od toga 15 do 20 su onkogeni tipovi. Ti onkogenetipovi mogu da dovedu do karcinoma. Znači, HPV infekcija je neophodan faktor da bi se dobio karcinom grvlića matrica, ali nije dovoljan. Potrebno je još nešto od ko faktora. Znači, kaže se da čak svaka, 80, bar 80% žena se nekad u životu sretne sa HPV virusima, gde je jak imunisistem, Za dve do pet godine se izbori protiv ove HPV virusne infekcije i žena izbaci potpuno HPV virus, jednostavno više nema problema s tim. Da je slab imunisistem, dođe do pada imuniteta, znači od, počeši od nekih imunosupresivnih bolesti koje do ovoga mogu da dovedu, onda do pušenja, nekih hemijskih faktora, korišćenje nekog dijetilstva ili bestrola, onda sigurno i vezano za seksualnu aktivnost promoskuitetne žene češće obolevaju. Onda, nažalost, i žene koje nisu promoskuitetne, ali njihov partner je promoskuitetan, češće obolevaju od karcinoma grlića matrice. Jednostavno, sve to, znači HPV virusa, infekcija, pusovi, kofaktori, mogu da dovedu do karcinoma grlića matrice. I šta je to HPV tipizacija? Zašto je ona bitna? Evo, znači, kad moj ginekolog odradi papa test i dobijemo promenu low-gradisil, tu promenu potvrdimo patohistološkim nalazom, onom biopsijom o kojoj smo malo prepričali, znači ta promena u ovu građe sil može da ide u dva pravca. To je ono malo pre što sam rekao da može da se vrati nazad praktično gde je imunni sistem jak, on može da se izbori i ta, ta promena za dve, do tri godine, za dve do pet godina bude čak i sasvim normalno da izgleda uh, pri gledanju preparata, a nažalost da je i prisudan ovaj HPV virus, naročito znači, ove onkogeni, neki tipovi 16, 18, 31, 33, 45, to su neki najonkogeni i najčešće uh, odgovorni praktično za 90 procenata obolevanja svih žena, gde su i oni prisutni kad uradimo ovu HPV tipizaciju i plus promjena lovu građe sil, onda nas to vodi isto u konizaciju i jednostavno skidanjem tog konizata skidanjem tog dela grlića materice ostavlja se zdravo tkivo i ostavlja se ženi potpuno zdravlje. Znači, ta žena je ne samo da je potpuno zdrava, nego i sposobna i za rađenje. Kragujevac kao grad ima jednu specifičnost. Malo pre smo rekli ko najčešće obolevaju seksualno aktivne žene od 35 do 40, do, do 50 godina starosti. U Kragujevcu imamo dva pika obolevanja. Jedan je kod žena od 42 do 44 godine starosti i drugi je kod veoma starih žena od 72 do 74 godine starosti. Odlazak na ginekološki pregled jednom godišnje može da spasi život. Mi nemamo dilemu da ni jedna ni jedna lokalizacija karcinoma pa a posebno karcinoma grlića matrice koji je oku dostupan organ 80 90... 5% slučajeva, 100% slučajeva može da bude izlečen samo ako se otkrije u e, mikroinvazivnom stadijumu, što apsolutno nije nemoguće. Mi u ginekologiji imamo, imamo veliki problem. Imamo problem žena koje nikad ne dolaze na preglede, imaju e, problem jednog malog broja žena, ali koje obsedaju ginekološke ordinacije. Apel na jedne i na drugi. Ove da ne dolaze toliko često i ove da dođe bar jednom godišnjem. Srbije nekada po smrtnosti žena od karcinoma grliće materice bila na trećem mestu u Evropi. Ova statistika danas je malo bolja, ali je potrebno još dosta toga uraditi, slažu se lekari, kako bi se žene, posebno mlađe ili na ruralnom području, pokrenule i otišle na preventivne preglede.